Ne preterujem, Nenade, stvarno plače danima. Znaš, kad je poslednji put ovoliko plakala kad si ti otišao za Berlin? Ja kriva! A dok ti izigravaš online roditelje, ja podižem našu ćerku sama. Prihvati si i ti malo obaveze, pa da vidiš kako je to lako! Da dođe kod tebe. Daj, molim te, ja opet moram sve sama. Nenade, zdravo! Mila, znam da ne voliš kad se mešam, ali sad sam već stvarno ozbiljno zabrinuta i moram da te pitam šta se desilo, zašto plačeš? Kao da tebi mogu da kažem. Pa naravno da ćeš meni da kažeš, kome drugo. Dobro, možeš i Tini. Ma ne mogu, bila sam grozna prema Tini. A zašto plačeš? A plačem zato što ste mi ti i tvoj zaci upropastili život. Pre toga nisam imala šta da izgubim, a sad imam i drugaricu i... Jel ima i neki dečko? Ma nema. Jel to on zove? Pa što se ne javiš? I to sam upropastila. Čestitam. Ja sam društveno neprilagođena. Ali bar to nisam znala pre nego što si me ucijenila sa tvojim glupim zadacima. Pre toga mi je bilo super. Ništa mi nije falilo. Stvarno ti ništa nije falilo. Ma tebi je važno samo da ti budeš u pravu. Meni je najvažnije da ti budeš srećna. I evo, priznajem, možda ni ja ne znam kako to da postignem. I možda su ti zadaci bili greška, ali stvarno sam imala samo najbolju nameru. Ne mogu ni da se radujem što si priznala da nisi u pravu. Vidi, šta misliš da za mali raspust odeš kod tate? Neću nigde da idem, ima da ostanem kod kuće do kraja života. Da. U pravu si, to je verovatno najbolje. Treba da ostaneš kod kuće do kraja života i ne treba ni u školu da ideš. Možeš da učiš od kuće i ne treba ni sa kim da se viđaš. Sem sa mnom. Mora neko da ti donosi hranu. I super će nam biti. Možemo uveče da čitamo knjige, a vikendom da binđujemo serije. Možda možemo da naučimo i da štrikamo. Ma da, nema šanse. Gde si krenula, Mila? Da završim ono što sam započela. Ej, Ana. Ej. Nisi morala da izvadiš sve ovo sa Mili, mogla si sama da me pozoveš. Znam, mogla sam, ali ja jednostavno nekad ne znam kako da kažem ljudima šta mislim i šta osjećam. Pa, prošli put je to očigledno nije bio problem. Da, bila sam ljuta na sebi, onda sam morala da se istresim na tebi. Ti to stvarno nisi zaslužila, izvini. Dobro, izvinjenje prihvaćeno. A, ali imaš možda još neki zadatak da uradiš? Možda je sve počelo kao zadatak, ali vremenom ti si meni postala prijatelj, pravi prijatelj. I nemaš pojma koliko si mi promenjala život na bolje. 100 puta bolje. Pa ne znam šta da ti kažem. Reci mi da ćeš da mi zaboraviš sve moje gluposti i da ćemo da budemo najbolje drugarice za uvek. Znači, ti si se družila sa nama i pre nego što si se u stvari družila sa nama. Da. Sad znaš sve moje mračne tajne. E, slike su ti baš dobre. Pa što ih ne objaviš na Instagram? Pa ne znam. Nekako, to mi je previše lično, a ja nisam spremna da se toliko pokažem. Ja znaš da je ovo jedini Milin zadatak koji nisam ispunila? Šta? Da pokažeš slike ljudima? Da. Pa ajde završi to. Ajde da snimamo live. To nije u mom fazonu. A šta jeste? Ej! Ćao, Ana. Đolo mi je ostavio lokal, vratio se na fakultet. Znam. Pa baš si lijepo ovo namestio, hvala ti. Ćao, Ana. Ćao. Jel ste se posvađali? Ne znam. Pola sata sedi ovde, ignorišem. Stvarno? Pa dobro, ne bi ti škodilo da je pozoveš da izađete. A znam, ali mlađe od meni ne poznajem je toliko. Pa baš zato. Pa ne možeš da otpišeš osobu koju ni ne poznaješ. Ajde, ajde, pa preživio si sastanak sa mnom, preživit ćeš i sa njom. Jel plaćala? Nije. Izvini, Anče, što kasnimo. Išla sam da upoznam Srećkovu mamu.
E, mama se oduševila Tinom. Oj, kako je sladak! Od Lepića tolikih izliva ljubavi. I tako, mislim, rekla sam vam već, ali ono, morala sam da ga... Šta je bre ovo? Anina izložba. Nisu loše fotke. Šta lupate, katastrofa su. Ovaj kafić je toliko srozao da ću prosto morati da prestanem više da izlazim ovde. Kao što sam vam rekla, Uroš me je baš jurio, ali ono mene ne zanima, mislim, ipak imam Lorenza. A rekla si da Lorenza iz Rima? Da, ali je trenutno na Fashion Weeku u Londonu. Ono, bukvalno ne može bez mene, stalno smo na FaceTime-u. Jesam vam pokazala njegove nove slike, a? Ne, to je umetnost, a ne ovo. E, znaš, ove, mi ćemo ipak da pogledamo slike. Slobodno, ako imate vremena za gubljenje. Ajde, Jelkice, što se ljutiš? Ajde, šta ću da piješ? Dva soka. Pa da ozvanit ćemo našu vezu. A mi nismo još ni izašli. Sad jesmo. Uđite, uđite. Upadajte, evo, ovde ćemo da stanemo. Jel može? U redu? Dobrodošli na otvaranje izložbe mlade umetnice Ane Gavrilović, jedinstven događaj u gradu. Šta je ovo? Uđite. Jo, ljubavi, tvoja prva izložba moje ćerke, to mora da se zabeleži. Idi ti snimaj tamo fotografije i atmosferu dok ja ovde dogovorim intervjue. Milenija, nemoj da me blamiraš, čoveče. Zdravo. Jo, ljubavi, tvoja prva izložba. Ja sam toliko ponosna na tebe i na tvoju umetnost. Hoću da svi to vide. Nemoj da praviš od moje izložbe PR spektakl. Ma ne, ma šta ti je? Ma to će da bude onako skromno. Sa ukusom. Kao što ja to umem. Ništa ne bih. Čekaj, ne moraš njih to da snimaš odmah. Znaš, to će i vamo da vidimo odmah slike prvo. Ej, Anči. Potpuno smo otkinula na tvoje fotografije. Da, sad baš pričamo. Hoćemo napravimo novogodišnji kalendar sa našim slikama i hoćemo da nas ti slikaš. Počinjem da osjećam teret slave. E, samo malo levo možeš da se pomeriš. Tako, jel može? Tina, kako si se ti osjećala pred Aninim objektivom? Pa, ja mnogo volim da se slikam, mislim, sa šminkom. Da. E, a ja volim kad se slikam sa Tinom. Oh. Mislim, Ana voli onako prirodniju fotografiju, ali ekstra sam ispadala i na tim slikama. Pa kad si ti uvijek ekstra. Vidite šta umetnost učini za mlade i za ljubav. Uroše, ćao. Hvala što si došao. Pa pozvala si me. Izvini što se nisam javljala. Ma ne, sve okej, kapiram da si bila zauzeta sa izložbom. Ispala sam glupa pa me je bio blam. Nisi, ono. Opušteno. Ja sam inako samo svratio, žurim na trening. Da, hvala što si došao. Uroše! Nismo se upoznali, mili, Anina mama. Hajde, kad si već tu, da daš jednu izjavu. Izvinite, gospođo, ja ne znam ništa o umetnosti. Izjavicu, kakav blam, što sam joj spominjala, Uroša? Divne fotografije, što ti kažeš na to? Gospođo, rekao sam vam već, ne razumem se umetnost. Ali se razumeš u lepotu, vidim ja. A sada tebe da pitamo, što ti kažeš za tvoje fotografije? Ove osobe predstavljaju moj svet. I na svakoj od ovih fotografija je poneki događaj koji nosi sa sobom emociju. Zato ih i doživljavam kao svoj dnevnik. Božanstveno. Brojni primjeri u istoriji umetnosti pokazuju vrlo specifičnu sponu između umetnika i modela, da ne kažem ljubavnu vezu. Šta ti kažeš na to? Gospođo, rekao sam već, ne znam ništa o umetnosti. Ali znaš o ljubavi. O ljubavi znam još manje. Uroše, stani. A, deco... Uroše, stani!
Pa ni ja se ne razumem ni u prijateljstvo, ni u ljubav, ni mnogo toga. A tek učim. Zato i pravim greške, kao sa tobom. Ali ako hođeš, možemo jedno drugom da budemo pokusni kunići. Pa ko je onda ludi naučnik? Moja majka, očigledno. Nikad me do sad nije muvala majka za ćerku. Pa moja majka je posebna. Kakva majka, takva ćerka. Nenade, uspela sam. Naučila sam našu ćerku da bude srećna. Sad ni ti više nećeš moći da ju upropastiš. Slobodno može da provede ceo raspust kod tebe. Mada mi se čini da to više neće hteti. Portreti tako nisu in, zato mu je Lorenzo nikad ne slika lice. Mislim, dobro, između ostalog, da ga ne bi smarali fanovi. Inače, sad treba da izbaci set fotografija sa novom kolekcijom. Ti baš moraš svuda da me pratiš. E, pa moram. E, znaš šta? Kaže tata da možeš da radiš kod nas u pečenjari posle škole, ako hoćeš. Ove, Jelkice, ti i Lazar. Da, mi smo sad zajedno. Nismo još ni izašli. To stalno ponavljaš. Dobro, gde ćemo da izađemo? Ima na Vračaru neki novi vegetarijanski restoran, možemo tamo. Vegetarijanski? Ne jedeš meso, ni čvarke? Ne. E onda i bolje što nismo izašli. Mislim, ti si fin dečko, ali očigledno nam nije suđeno. Što? Pa ne mogu da izlazim sa nekim ko je vegetarijanac. Pa moji bi mi se odrekli preko bilborda. E, Lazare, aj ćao. E, prvo te otkači Lana, a sad nisi uspio ni Jelkicu da smukaš. Kakav fail. Sofija. Sofija. A na maturskoj ćeš verovatno mamu da vodiš, pošto ono, kome bi ti mogao da se svidiš? Tebi, Sofija. Meni. Presmešno. Ti si model? Da. I sve ove fotografije su tvoje? Ha, da. Znači, Lazar je u stvari Sofijin dečko Lorenzo. Lorenzo ne postoji. Sve vreme ložila na Lazara. Nije mi dobro. Oni svestit ću se. Nije mi dobro. Kako je to slatko. Dve najbolje drugarice i dva najbolje druga. Pa sad možemo da izlazimo zajedno. E, Tićo. Oni su se tek smuvali, znaš. Možda im treba privatnost. Jo, vas dvoje ste zajedno tek nedelju dana. Jesmo, ali se volimo kao da nam je zlatna svadba. Jo, Sretan je bio pravu. Možda nam ipak treba privatnost. A tek od moje majke, pa ne bi me čudilo da te pita da prespavaš kod nas. Prihvatam. E, sad ću da dođem. Hvala vam, momci. Bili ste simpatični. Mogla je to i malo bolje, pogotovo ti sa tonom. Mila, moram da ti čestitam. Ispunila si svih 10 mojih zadataka. Dugo nisam verovala da ćeš uspeti. Dugo nisam ni htela da uspem. Sad konačno mogu da se opustim. A vidiš da sam bila u pravu kad sam ti rekla da će ti prijati. Nije pristojno da likuješ. Jao, ja sam toliko oduševljena. Koliko si ti radila na sebi, koliko si toga postigla. Ali? Naravno, uvek ima mesta za napredak. Ni 5 minuta ne mogu da bude mirna. Ali sada će ti ići lakše, s obzirom da si sad već uhodana. O čemu pričaš? O novih 10 zadataka. Ne opet.